Na početku leta glavne aktivnosti javnog preduzeća Komunalac vezane su za uređenje zelenih i parkovskih površina u gradu. Treba redovno kositi travu i zalivati travnate površine i cvetne leje. Sve to iziskuje mnogo posla, radi se u više smena čak i tokom noći. Glavni akcenat naš je na zalivanju. Želja nam je da održimo ovu lepu zelenu boju, što iziskuje dosta posla u nekim ranim jutarnjim časovima, kasno naveče. Imamo malo izmenu radnog vremena, radimo i noću. Noću zalivamo one mlade sadnice, drvoredne, stabla koja smo sadili u jesen. Tako da ima dosta posla. Pored toga treba saditi taj cvetni materijal, treba kositi te površine. Sa košenjem smo malo zastali, ovo je već trebalo da se danas ili juče okosi. Malo smo zastali zbog te vrućine da ne otvaramo baš koren direktno dole. Na ovim jakim temperaturama, na jakom suncu. Tako da, eto, to su ti poslovi koji ovako izgledaju možda malo banalno, malo ono kao ništa radili, ali su vrlo važni da bismo očuvali ovu lepotu. Sve više parkovskih i zelenih površina u gradu, a broj zaposlenih u Komunalcu se ne menja. Nastavljeni su i radovi na uređenju zapadnog keja. A sve je više parkova, dakle vi ste vidjeli jednu grupu ovde, nekoliko grupa je dole na parku kod železničke stanice, u centru, na Belom trgu, ima ih svuda. Jedan broj radnika, eto i to da kažemo, je na zapadnom keju, nastavljamo da od onog dela dokle smo postavili i rasvetu i ono, popločali kockom, gde onaj sredini deo nastavljamo do Bistrice da podižemo onaj bedem, svega pripremajući da se valjda u jednom trenutku i to sredi onako kako treba. Mnogi pitaju zašto se češće ne kosi trava na keju. Za sve ove poslove neophodno je završiti određene procedure, Tolić zato poziva na strpljenje i poverenje u struku. Poverenja treba verovati i nama i struci, a mi normalno jurimo i ako nismo nešto stigli danas, bit će to urađeno sutra. Kej kosi sportski centar, krenuo si taj deo, sada ajde, idu tu i javne nabavke, pa imate mašine, pa ne, sportski centar sad uzima neku veliku, ogromnu mašinu koja će to raditi brzo, 1.700.000 dinara valjda, ali to je proces koji traje, pa je rok isporuke 15 dana, dakle, treba malo imati strpljenja. Tolić još jednom apelovao na građane Pirota da budu savesni i čuvaju ono što se uradi u interesu svih nas. U Komunalcu se svakodnevno susreću sa krađom zasađenog cvetnog rasada, uništavanjem cvetnih leja, što moramo priznati, nikom od nas ne služi na čast.